pre samo 8 godina u nešto širem regionu od Zapadnog Balkana, dakle da dodate Mađarsku, Rumuniju i Bugarsku, bili smo peti. Danas smo drugi, ispred nas je samo Mađarska i ja sam vam beskrajno zahvalan. Sve u svemu nagrade neki su već dobili, neki će da dobiju u narednih 48 sati. Nagrade su nam najveće u regionu i verujem da ćemo za olimpijske igre u Parizu da ih povećamo na 100.000 evra za zlato, 90.000 evra za srebro i 80.000 evra za bronzu, da pokušamo se približimo Italijanima koji su u Južnoj Evropi ubedljivo najveći po nagradama. To je ono što mi možemo da uradimo. Želim da se zahvalim i našoj sedmorici veličanstvenih. Ja se nadam da ih neće biti sedmorica koja će da odu, da ih bude trojica, četvorica, da trojica, četvorica još ostanu iz naše vaterpolo reprezentacije, ali da im se zahvalim na svemu što su doneli ovoj zemlji. Druga za redom zlatna medalja, kao i Milica sa dve olimpijade, je donela zlatne medalje. Prosto neverovatno. Hvala Jovana i vama na veličanstvenoj borbi i na zlatu. Hvala svima na svih još 6 medalja, dakle jednoj srebrnoj i 5 bronzanih, ali hvala i onima koji nisu medalje doneli, a borili su se. Sve najbolje vam želim i hvala vam beskrajno za sve što ste za Srbiju radili. Večeras je vaše veče ovde ispred Gradske skupštine. Želim vam da se uvek radujete i vašim porodicama i vama želim dobro zdravlje i mnogo uspeha u budućnosti. Hvala vam najlepše. Neko je negde napisao, pročitala sam ovih dana, Srbija plače zato što je kraj, a oni se smeju jer je bilo veličanstveno. I ja sam sigurna, mogu da vam kažem da je zaista bilo veličanstveno i ja ću zauvek biti ponosna na to što sam deo ovog tima i što sam doživjela tu emociju sa njima. Sada je red na mlađim generacijama da pokažu čega su satkani, da sa ponosom nose grb Srbije kao što smo i mi do sada nosili. Mislim da smo sa ovih 9 medalja opravdali vaše poverenje, a isto tako mislim da je sada red da proslavimo ovaj rezultat. Živela Srbija! Damira Mikeca, našeg strelca, koji želi da uruči predsedniku simboličan poklon, maskotu olimpijskih igara sa potpisima svih osvajača medalja, u znak zahvalnosti i podrške.